na infektologiji, tad nije bilo mesta, pa je onda dobio sa infektologije uput za pulmologiju, za isto ovaj, to stacionarno lečenje, i u tom trenutku imao saturaciju ovaj, 85, ja mislim, što je bilo apsolutno za podršku kiseonikom. Naravno, na pulmologiji je apsolutna gužva, dolaze saniteti sa svih krajeva Južne Srbije i svih krajeva Južne Srbije, i sa pulmologije njemu kažu da se vrati kući. I onda kreće jedan pakao trodnevni u kom on, mi idemo jednom dnevnom otprilike u bolnicu da nađemo mesto za lečenje, i oni su ga primili jedno veče na pulmologiju, međutim sat vremena nakon toga me on zvao i rekao mi je da dođem po njega, što je potpuno bilo ono nonsens, čovjek koji ima temperaturu 40 i 82 u tom trenutku saturaciju. I onda se vratio i u principu lečenje se svodilo na to da smo se mi konsultovali sa lekarima, čija je bezgranična pomoć bila u tom trenutku, jer oni su stvarno individualno radili svoj posao kako treba, ali je sistem kolabirao. Najstrašnije u celoj priči je bilo što mi nismo imali pojma, i gomila ljudi sa kojima sam ja lično bio u kontaktu, koliko će to dugo da traje, kako može da se komplikuje, pošto su pričali da za noć može da sve ode dođavola, i ono što je najstrašnije bilo što si znao da u bolnici nećeš da dobiješ onu pomoć na koju si, u koju si se uzdao u onom trenutku kad si bio sa najmanje nade. Ja sam poverenje izgubio već možda četvrtog dana tamo tog, kad je sve ono krenulo, zbog tog što sad ti sa televizije čuješ potpuno jedne podatke, onda dođeš kući pa imaš ono čoveka na samrti i shvataš da je sve apsolutno bila ova neistina.